rešava u kući. Vrlo pobrao. Trci će ti dati šansu da povratiš novac i da zaradiš vrednu nagradu. Dobro. Da li si spremna na jedan tajni zadatak? Ja sam spremna sam. Menu, tvoj tajni zadatak je sljedeći. Dobro, slušam. Do četvrtka moraš biti najbolji Banetov prijatelj. To podrazumeva sljedeće. Dobro. Ne smiješ se odvajati od njega. Joj, kakav pakao. Naravno, izuzetak mogu biti samo situacije kada je Bane, na primjer, u WC-u. Ili se tušira. Dobro. Znači, mogu da idem u hotel kod njega, to mogu. Znači, to je to. Bilo bi sumnjivo kada bi ti bilo dozvoljeno da ideš u hotel. Okej. Okay. Okay. Ali, možeš ga uvek ispratiti do hotela. Kada malo bolje razmislim, najbolji prijatelj može i u hotel, tako da ćeš moći i u hotel kod njega. Hvala ti, drvce, hvala ti puno, odradit ću tajni zadatak. Ništa se ne brini, ne sumnjaj u mene.